Igram fudbal. Mogu ja da igram fudbal? Ne. A zašto? Pa zato što devojčice imaju dve leve noge i nemaju pojma da igraju fudbal. Pa znaš ti da i devojčice igraju fudbal? Ma beži bre, idi bre tamo pa se igra sa onim tvojim lutkama. A zašto? Pa zato. Što kad se ja igram sa tobom ti nećeš da mi daš da se igram. Pa šta sad ti mene vrećaš? Što ja ne mogu da igram fudbal? Pa znaš da ne možeš da se igraš zato što kad te ja pitam da li hoćeš da se igramo sa tvojim lutkama ti mi kažeš ma beži bre tamo, nećeš da se igram. Pa šta to je sad uvreda za sve nas devojčice? Pa da. I ti sad vređaš nas sve devojčice? Da. Daj mi tu loptu! Ne, Daj! ne. Ne, daj mi tu loptu! Daj, hoću ja da igram! Daj! Ej, Đela, šta to radiš? Igram fudbal. Mogu ja da igram fudbal? Možeš. Jesi igrala nekad do sada fudbal? Pa nisam, ali bi baš voljela da naučim. Pa ajde pođi samo da te naučim neki dio. Može. Wow, pa ti baš dobro igraš fudbal. Hoćeš svaki dan da se igramo fudbal? Može. Nata, šta radiš? Crtam. Da li mogu i ja da crtam? Ne, vi ne znate da crtate. Ja znam da crtam, a i puno muškaraca slika i crta. Nikad čula za to. Moj ujak, na primjer, slika slike. Dobro, I ali crta. to što on slika ne znate da i ti znaš da slikaš. Da, znam, on me je učio. Stvarno? A zašto bih ti da crtaš? Pa hoću da crtam. Ali ti ne znaš da crtaš. Da, znam. Vi dečačice stvoreni za nešto grubo. To je uvreda za mene. Baš me briga. Zdravo, Nata, šta radiš? Ništa, crtam prirodu. Da li mogu i ja da crtam? Možeš, ti uzmi zelenu kredu i počni da crtaš drvo. Ja, Mihajlo, šta radiš? Pa igram sa srpićem. Mogu li ja sa tobom? Ne, ti si žensko. Zašto? Zato jer se muškarci samo sa muškarcima igraju, a žensko sa ženskim. Ja to nikada nisam čula. Ja mislim da samo možemo zajedno da se igramo. Pa onda nisi od mene. Jer znaš da možemo zajedno lepo da se igramo. Misliš da devojčice ne mogu tako da voze autiće? Pa znam da ne mogu. Zato što ne znaju lepo da ih voze. Ako ne znaju lepo da ih voze? Pa zato što su u ženskom. Pa dobro, možemo i zajedno da se igramo, ajde daj mi da probam. Ne. Imaš tamo u drugoj sobi lutke pa se igraj sa lutkama. Neću, hoću sa tobom da se igram. O, ali ja ne idu sa lutkama. Jer je to samo ženska. Je zajedno nečega da se igramo. A nema šta, jer postoje muški i ženski. Nije, pa možemo zajedno da spojimo igračke i tako da se igramo. Ali, Nina, ženski igraju ženske igre, a muškarci igraju muške igre. Nije, lepo ti uzmeš autiće, ja uzmem žensku lutku i ti kao dolaziš, ti si vatrogasac, a meni kao gori kuća, na primjer. O, ali to nije tako lako, znaš? Jer žensko i muško, to je drugo. To nije kao muško i muško da se igra. Dobro, vidim da ne mogu da te primam, pa zajedno da se... Vidim da nećeš samo da se igraš, ja idem kući. Ja, Ja, Mihajlo, šta radiš? igram se sa srpićima. Mogu ja da Pa probam? možeš. Dođi.
Evo, ima još jedan. Zdravo, Stefane. Šta radiš? Vidiš da igram fudbal. Mogu li sa tobom da igram? Ti si žensko, imaš dve leve noge. A dobro, to što sam žensko ne znači da ne mogu ja da igram fudbal. Pa ne može. Da li ti znaš koliko devojaka, koliko žena trenira fudbal na zemlji? One ne znaju da šutuju. Pa dobro, ali mogu da probam da igram. Ne, Pa dobro, valjda ja znam da igram fudbal. ne znaš. Ajdemo mi da zajedno igramo fudbal, daj molim te. Ne. Zašto? Zato. Ali stvarno te molim, želim da igram sa tobom fudbal. Vi ste slabi, ne znate jako da šutujete. Jer ti to mene vređaš. Da. Ti si stvarno pregrob. Želim ja da si igram fudbal sa tobom. Pa ne može. Zašto? Zato što ne mogu da ti objasnim, vi ste mnogo slabi, imate dve leve noge. Daj, želim s tobom da si igram, molim te. Ne može. Zašto? Ja stvarno želim s tobom da si igram fudbal. Ako mi ti ne daš, ići ću da te tužim kod roditelja. Tuži me slobodno, oni neće mi se naljute. Pa dobro, mogu li s tobom da igram fudbal? Znam ja da igram fudbal, trenirala sam. Pa ne može. Zašto? Kako da ti objasnim da želim ja da igram fudbal? Imam ja nešto da radim. Igraj se s tvojim onim lutkama. Pa dobro. Ne može sa loptom. Pa želim ja da se igram s loptom. Ne može. Šta kažeš neku drugu igru da igram? Onda sa loptom ako ti ne želiš. Ne. Zašto? Ajde, molim te da si igramo fudbal. Znaš da ja želim da igram fudbal. Već nekoliko dana te molim i ti mi ne daješ. Pa zato što da si ti žensko i ti si igraš sa lutkama, a ti mene ne daš da si igram sa tobom. Jako nešto. Dajem ti da se igraš, ali nikad me nisi pitao. Jesam. Koliko puta si me pitao ako si toliko pametan? Jednom. Pa dobro. Ti ni onako ne znaš da si igraš sa lutkama, ne znaš ni šta su lutke. Znam. Mi bi mogli da se igramo da sam ja doktora i da ti kao da nosiš lutke da ih ja lečim. Pa dobro, možemo da se igramo i odbojku ili recimo Ne može. fudbal ili nešto. Onda ne može sa mojim loptom. U redu. Želiš da kasnije se igramo sa lutkama, da ih ja dovodim kod tebe, a sada da igramo fudbal? Da. U redu. Ajmo.